Ljudi, dobrodošli, danas ćemo igrati Build Show, nadam se da me čujete, pošto snimam frap, sam da ću kasnije da renderujem. To sam ja! To je, znate ko? Ono što sam napravio klip o njemu, se sjećate? Ko nije pogleda, neka pogleda. I osvojio sam premium! Kao! Ekstra, taj premium mi je dao meni, a meni neće da radi. Nisam ti dao taj, mi je drugi jedan. Ma znam! On mi je dao svoj premium, a on ima dva. A meni ti drugi premium ne radi, pošto je on banovan na Mineplexu. Nije to, Mineplex je neki... Ti što je neko radio, napravio je kurat. Na Build Shotu. Šta? To je stvarno retardirano. Lova playa Minecraft. Ali ja kad će ploti jednu epizodu Guncrafta, ja sam je već. Da. Kako hoćeš, hoćeš na moj server? Na čemu? Na Minecraft. Pa dok završim epizodu. Sad, ja i Big smo se pomirili. Aha, tako? Da, tako je. Tako, baš tako. A šta? Pravio si kurat u stavi. Što si je pravio? I da, zaboravio sam da snimam. Bojane bre, retar. Nego, šta si je pravio? Ma ispriši tu epizodu i snimi drugu. Noob sam, zašto? Alo! Gdje si me pogodio, noobu? Vidi, neki noob me pokušao da pogodi. Ajde kamen, noob. Ajde dođi, noobu. Opa, jedan kill, drugi... Ubili su me. Noobe, bio sam handshotom nekog u glavu, baš tačno u handshot. Da bi se... Ti si Big, jesi na vezi? Big, jesi ti na vezi? Jesam. Pošto ja ne vidim tebe ovako na Skype-u, na Build Rudi style. Idem gore ono što se sjećaš prije kad sam snimao Build Shot s tobom. Onda kad se snimao s kontakcijom, se sjećaš? Da, sjećam se. Ja idem tačno tamo gore. Znaš? Pa ja snimam se nov, ne sa Camtasia i retardiranu, već sa Frapsom. On je najbolji. Ja ti imam sad Camtasia, instalirao sam, imam ti full verziju Camtasia. Ma ona je retardirana dok se rendiruje epizoda, bože me se čuvaj, prođe 500 sata. Meni nije, meni prođe 3 minute ili više. What the fuck? Ne. Nije fair. Ajde. Ne, zašto mi ne radi skin? Pa, koji na čemu igraš? Sani me sebi. Minecraftu. Na kojem premiumu? Ne mogu da stignem gore. Idem da se healam. Kad bi snimali to sve... Pobio sam sam sebe. U deskripciji ću možda da pravi moju grupu. Znači bit će ono... Poverbit. Nije fair, ne mogu da stignem gore. Ovo je retardirano.
Bojane. Da. Zabolo je! Sve vidim duplirano! Moji pištolji vidim sve duplirano! Zašto mi ne radi skin? Na koji na kojem akauntu igraš? Ono što sam ti poslao. Ne, na Minecraft. Ne zašto? Zašto? Zato što nisi dobro nešto opisao, možda da se reći da nisi volio. Znam zašto. Zašto? Zbog lozinke, ono što sam ti rekao. Škupi da ti je Big King. To. A? Šta je bilo? Ajde, to je to ljudi za ovu epizodu, vidim se sljedeće, sad moram da renderujem, to mrzim kad renderujem. Ćao!